Zovem se Milana Milanović, autor sam poezije, odnosno knjige poezije, ovo je pod nazivom Pesme duginih boja. U njoj su satkane, da kažem, sve moje misli, osjećanja, da kažem, razmišljanja, tipa misaonih, odnosno emotivnih, porodičnih elemenata uplivenih, tako da bi rekla to da mi je onako spontano se desilo, ali moja davnašnja želja je to bila da izdam knjigu. Naravno, nisam ni sanjala da će to biti, da kažem, uskoro ili u mojih 30 godina, jeli koliko sada tačno imam. Tako da, 1991. godište sam, rođena sam u Jajcu, znači u Bosni i Hercegovini, i živjela sam u Mrkonjić gradu sa svojom porodicom. Pre, znači, 1995. smo došli tu u Srbiju i tako smo i ostali, tako da išla sam ovdje u osnovnu školu Novi Žernik i srednju školu, po struci sam farmaceutski tehničar i završila sam srednju medicinsku školu u Subotici. Zatim, posle toga, određivala sam pripravnički, kao što je trebalo, jel tako, za farmaceutskog tehničara. To se sve završilo, tražila sam nešto malo posao u struci, ali nisam uspela, nažalost, da nađem baš tu moju struku, što se tiče farmacije, i onda sam malo pauzirala, i onda nakon toga se desila prilika da kažem da upišem fakultet privatni ovdje, fakultet bila ispostava ovdje u Subotici, sad su u Somboru, fakultet za poslovne studije John Nesbitt, megatrend današnji. I tako da završila sam i to 4 godine, u roku od trajanja 4 godine, tako da i po zvanju fakultetskom sam diplomirana ekonomista. Tako da, u suštini, rekla bih da moj put je ovako malo različit što se tiče obrazovanja, ali da kažem, dosadašnji moj život se svodio upravo, baš najviše akcenat je bio stavljen na put obrazovanja i nauke. Tako da, u suštini, htjela sam sve te moje neke, da kažem, pobede ili poraze da pretočim u te neke obrazovne svrhe, ali uglavnom su bile dosta pobede, hvala Bogu, to mi je valjda Bog podario. I htjela sam da to kažem, da mi je obrazovanje bilo i ostalo, da kažem, ili kultura u mojim mislima od početka, od malena pa do sad, do današnjih dana, da kažem, godina. Tako da, u suštini, valjda je ovo nekako spontano, ili da li je Bog, da kažem, dao kao nagradu da ja izdam knjigu. To je moja bila želja od malena, jer sam ja uvek voljela da pišem, da čitam, crtam, čak tako da od 4 godine sam znala pisati sva slova. To je malo onako, da kažem, ređi primjer možda za neku decu, tada bar mog uzrasta. Tako da, uglavnom, možda je ukazivalo to sve na nekad, na nešto da će biti, da kažem, u ovom smjeru ostvareno. Ali, uglavnom, fokusirala sam se na to neki obrazovni sistem, imam par kurseva, da kažem, završene i za šminkera i tako dalje, i osnovni kurs knjigovodstva, tako da ima tu malo šaranolikog i previše, stvarno šaranolikog, da kažem, opredeljenja. Tako da, u suštini, mogla bih reći da već ne znam u koju bi se plovila luku, ali uglavnom od svih tih nekih, da kažem, opredeljenja ne želim što sam ulagala, ali nadam se da će mi se neka od tih solucija, da kažem, ukazati na neki normalan, prirodan način i da ja nastavim tim putem. Tako da, to bi rekla što se tiče obrazovanja. Ovu knjigu moju, to sam spontano, da kažem, izdala je zato što ja nisam ni očekivala. Ja sam počela da pišem prošle godine, ovako intenzivnije. Iako sam ja kroz celu osnovnu školu i srednju školu imala odlične, da kažem, radove literarne, uvek sa pohvalom, skoro baš uvek, tako da i voljela sam da uvek pokazuju nekako, da kažem, rezultati, činjenice ili već, kako bi rekla, dela da pokazuju za mene, jer ja nisam želela nikad da se istaknem ili nikako da se istaknem u tom smislu
kao neka individua, ali da nema neko, da kažem, postolje iza sebe, da nema neku, da kažem, pozadinu koja bi mogla to da opravda. Tako da, u suštini, slučajno se desilo i spontano ova knjiga. Ja sam konkurisala na konkurs u Beogradu, letos to je bilo baš, tako da bio je otvoren konkurs, jedno oko mjesec i po do dva mjeseca i ja sam slučajno saznala za taj, da kažem, segment konkursa i kada sam saznala, aplicirala sam, imala sam već napisane baš ovih 40 pesama što mi je u ovoj zbirki poezije i tako da u suštini ja sam konkurisala bez nekih velikih očekivanja i nadanja, ali eto, da kažem, Božja sila i volja i želja je bila takva da oni mene, kažem, pozovu i da kažu da bi im bila čast da objave moje delo, tako da upala sam u 40 ljudi od 1000 možda radova, tako da to je sasvim za mene uspeh koja ja nisam u tom svetu, da kažem, književnog stvaralaštva bila do sada ili nisam završila, ne znam, filološki ili tako nešto. Tako da, u suštini, ta izdavačka kuća se zove Književna omladina Srbije. Nalazi se na Paliluli i otišla sam tamo i sklopila sam ugovor sa njima i oni su iza mene stali kao, ne znam, onako najbolja porodična matična kuća. I veoma im se zahvaljujem pošto su oni jedni od retkih izdavačkih kuća koji daju i pružaju šansu svakom mladom autoru da je anoniman, ali da postigne nešto, da kažem, u tom književnom smislu i stvaralaštvu. Tako da mogu reći sve reči hvale za njih na čelu sa direktoricom Vericom Sekerarski. Ona je veoma divna žena, stvarno gostila nas je kao, ne znam, kod kuće. Ja i mama smo bile tamo, odnosno mama i ja, da popričamo s njom i da rešimo te detalje. Tako da, u suštini, imala sam svoju tu prvu, kažem, promociju u Novom Ževniku. Tada su oni došli organizovana kao grupa. Bilo je stvarno lepo, onako lepa harmonična atmosfera, tako da i tu su me oduševili i mogu da kažem da su ispoštovali svaki mogući dogovor i da sa njima bi uvijek ponovila novu saradnju. Tako da to je to. Što se tiče književne kuće izdavačke, odlična za svaku pohvalu i kažem, ljudi puni duše, što bi rekla. Oj, Mrkonjić grade, stari zavičaju ostajiš u sećanju, svaka iskra vodi se u beskraju. Detinji dani prođeše kroz tvoje sokake, svi koraci strmi pokraj tvoje reke. Svaki stih pesama podsjeća na igru i drugarstva. Kroz tvoje ulice nicale su razna dečija carstva. Rodni krajolik nosi se sa velikim prostorom u duši. U njemu se trava rosi, prepliću se sećanja dečijih nogu bosih. Tako šumovit, tako prirodno obdaren, kao umetnička slika, zavičaj je za svakog čoveka, znak da je od malena svaku u njemu nadaren. Svi zvuci prolaznih slika komešaju se u mislima koje lete, zavičaj pamtiš kad si star, kad si dete. Oj, Mrkonjić grade, dolina umetničkog stvaralaštva, svaka tvoja slika je razglednica od marališta. Mogu da prođu godine i godine daljine, ali jedan tvoj doček deo je suštine. Mi smo deca domovine svoje, nosimo te u srcu, Mrkonjić grade, branići tvoje prekrasne boje. Pa, primetila sam, mogu reći da sam primetila tada, da kažem, kad sam bila mnogo mala, da imam smisla ka tom, da kažem, pisanju ili volela sam da čitam to od uvek, stvarno je tako bilo, svaku lektiru sam pročitala u osnovnoj i srednjoj, ali zaista imala sam i takve, takve tipove profesora da sam uvek tu bila u nekom vrhu izabrana da bi odgovarala, tako da sam znala već da bi trebala da pročitam roman ili knjigu, ali iz sobstvenog iskustva kažem, nikako se nisam pokajala
U sećanju mi je ostala, na primer, Bela griva u osnovnoj školi, to Rene Gio, on je napisao, to mi je ovako ostala knjiga za pamćenje ili za, ne znam, koja mi je, ili Bašta sljezave boje od Branka Ćopića, kao jedna mala pripovetka. Tako da, to je ovako da kažem što se tiče osnovne škole, a srednja škola, mogu reći, Ivo Andrić na Darini Ćuprija, tu baš puno nema šta da se priča, jeste standardni, da kažem, izbor književnosti, ali je veoma, veoma, da kažem, misaona knjiga, puna mudrih izreka, puna događaja, puna, da kažem, kako bih rekla, inspirativnih tokova koji vode onako za razmišljanje, koji razvijaju logiku i memoriju, odnosno pamćenje svakako, u svakom smislu. Za mene bar ta knjiga tako predstavlja, tako da svaka njegova knjiga u stvari je tako remek delo, ali ta je, da kažem, upečatljivo ostavila na mene trag, mada sam čitala i Zločin i kazna i naravno sve moguće što su bile inspirativne i tada u tom delu škole stavljene u područje čitanja knjige, ali u suštini, kažem, vodila bi se tom nekom logikom da sam ja spoznala da, na primer, u osnovnoj školi pisala sam par pesama. Naprimer, što se tiče poezije, to kako je poezija možda i da kažem proistekla iz tih dana do sada, do danas. Pisala sam pesme tako i čitali su se na priredbi školskoj. Bukvalno je tako nastavnica književnosti to izabrala. Tako da čak sam čitala i pred razredom i drugu pesmu i mislim svi su stvarno bili onako pozitivno iznenađeni. Tako da možda bi to rekla da mi je to nekada bilo da li je bio povod ili okidač da bi ja se bavila nekada u neko slobodno vrijeme pisanjem ili, da kažem, naravno književnošću. Ali, najveći okidač za to je bilo od kad sam prestala da kažem da budem u radnom odnosu, to je bilo prošle godine. Bukvalno tada sam, pošto sam imala takav posao tipa, da kažem, jako zamarajući, iscrpljujući, nažalost, ovako, neki međuljudski odnosi i nepravda i nepoštenje su tu, da kažem, vagali kao neka, da kažem, baš nepoštena varijanta koja je dovela do toga da ja dam otkaz. I posle toga se meni javila, da kažem, možda neki, ne revolt samo, nego i neka moja, da kažem, potreba da ja iskažem nešto na papir, što bi želela i da pretočim na papir, naravno. Sve moje ta misle, osjećanja skupljena, ali naravno i unazad godinama, ne samo kad sam završila sa radnim odnosom, nego i uopšteno ovako, ali tad je bilo okidač da kažem da počnem da pišem i baš da se osvrnem na književni deo. I hvala Bogu, u tome sam uspela, uspešno, bar sad za prvenac pesme Duginih boja. Tako da, veoma sam zadovoljna da kažem, nemam šta da kažem što se tiče tog nekog dela izdavačkog ili, ne znam, mog pisanog, jer ono što sam pisala, to sam i pretočila i ništa nije menjano. Što je najvažnije, to je jako, da kažem, ispalo korektno i, da kažem, fair sa svakako strane izdavačke kuće. Tako da, u suštini, moje, da kažem, slobodno vreme se, eto, trošilo na taj deo pisanja, pošto sam, eto, i sada, da kažem, da nisam u radnom odnosu, pa onda pretočila sam to sve svoje slobodno vreme da pišem, jer tako lakše pronalazim nekako, da kažem, smislene varijante, pronalazim neke odgovore, oslobađam se i to je meni jednostavno relaksacija. Eto, tako da, u suštini to bi rekla da je to nekako moja neka ljubav koja je sada ostvarena, možda sporedna, možda glavna, ali
U stvari, svakako je jedna od ljubavi i to većih koje posjedujem, da kažem, prema knjizi. Jer knjiga je bila baš moj najbolji drug, da kažem, svih ovih godina. I ne bi bilo to tako, da kažem, netransparentno, nego već je transparentno u ovome što vi vidite sada. Evo, valjda se tako put i zadesio da se ostvari na tom polju. Imaju različite vrste pesme, naravno, vrste pesama, zato što baš kako se zove, da kažem, pesme duginih boja, duga nije, da kažem, samo tako slučajno došla u moje, da kažem, razmišljanje da stavim, da se zovu pesme duginih boja, jer ona za mene predstavlja vrstu, da kažem, spektra boja, jel tako, kao što i jeste, raznovrsnih, raznobojnih, u raznim vidovima se prelamaju, tako da takve su i moje pesme. Što se tiče pesama, tu postoje, znači, misaone pesme, onda rodoljubive pesme, postoje porodične pesme, odnosno ljubavne pesme, ljubav prema porodici. Par, da kažem, osoba sam opisala iz mog porodičnog miljea, tako da ima raznih vrsta, ali uglavnom, misaone su te koje su me podstakle posle svih tih nekih događaja da ja to pretočim na papir i da ja to, da kažem, preformulišem i da to bude moja neka zvezda vodilja, jer na primer svaka neka ta, opet se vraćam na Ivu Andrića, njegova knjiga, iako nije poezija, možda je proza, mislim i jeste, ali njegova knjiga pokazuje da njegove sve te rečenice, svi ti citati, svi ti, da kažem, pasusi, cela knjiga objašnjava se kroz neke metafore, kroz neke izreke mudre koje su onako podsticaj za razmišljanje i imaju, daju znanje i učete nečemu. Tako da ja sam kroz te misaone moje pesme želela da svaka pesma ima poentu, svrhu tog što sam pisala i da jasno čitalac ili čitaoc ima da pogleda ili da, kažem, da upije u sebe ono što sam ja htela stvarno da pretočim i prenesem njemu kao, da kažem, čitaocu. Tako da, u suštini ima tu raznih vrsta pesama, ali uglavnom moja knjiga je posvećena majci. Ja sam želela tako da stavim, iako posvetu naravno možete ili ne morate da je stavite, ne trebate, ali ja sam želela isključivo zato što je ona, da kažem, jedno biće koje je svih ovih godina bila iza mene, stojala je čvrsto, da kažem, onako baš stoički, kao i za svoje druge dece. Tako da, u suštini njoj dugujem veliku zahvalnost. Naprimjer, ona mi je jedan od faktora ili, da kažem, najdražih ljudi koji postoje, koji su me uvek podsticali na nešto jače, novo, da dobijam više znanja, da budem mnogo bolja, mnogo produktivnija, da budem, da kažem, u svakom smislu da budem prodornija, da budem borbenija i tako dalje. Tako da ona je jedna važna ličnost u mom životu i moj didi je bio baš važna ličnost u mom životu i baš sam ga opisala. Tako da i čak sam i babu napisala, prva je pesma, i kao dve sestre još. Eto, to je taj neki porodični, što imam dve sestre starije od mene, rođene. To je taj porodični deo. A što se tiče ovako, ima i, da kažem, rodoljubivih, to su mesta, na primer, Mrkonjić grad, gde sam živela, tu sam napisala pesmu, Podrašnice, to je selo baš moje bake ili babe, kako bi mi rekli u Bosni. Tako da, u suštini, opisala sam Podrašnicu i Mrkonjić grad što se tiče Bosne i Hercegovine, a ovde sam opisala, pošto živim u Srbiji i ovde sam se stopila isto sa, da kažem, sa ovom državom i tu dugi niz godina živim, napisala sam pesmu Srbija. Tako da ima raznih pesama, ali uglavnom najviše ima misaonih koje deskriptivnih, opisnih, koje su mi, da kažem,
koji su moje srž ovaj, pisanja i mislim da će tako i u buduće biti. Srbija. Zemlja koja ima raznovrsnu istoriju, koja liči na predugačak roman u kojem svi detalji i zavrzlame isplivaju. Jedna od najljepših zemalja po svojoj prirodnoj lepoti. U svakom njenom delu kriju se predeli ravni divoti. Bogatstvo njeno nalazi se u vanserijskim planinama, rekama, visoravnima i jezerima. I sve to liči na slikara čarobnjaka koja slika životopisnim perima. Njenu građu održavaju drevne kulturne umetnosti. U njene dvorove dobrodošli su svi ljubitelji raznovrsni gosti. Čarna mesta poput Zlatibora, Tare, Kopaonika, Tršića, Etnosela, Golije samo su neka prirodna staništa od čarolije. Brdovita, šumovita, srednja i južna strana prikazi su očaravajućih putokaza i karavana. Na gornjem delu ove upečatljive zemlje nalaze se ravnice Vojvodine, pune pšenične, kukuruzne i suncokretove sadnje i pozadine. U svakom smislu, Srbija je jedna od najlepših prirodnih staništa, bogato nagrađenim čarima. Njena razglednica naslika je u nemerljivim darovima. Okružuje je predivno skrojena i sazdana srednjovjekovna zdanja i manastiri. U njenom šumovitom carstvu najsvežiji vetrić piri. Srbija, zemlja junačkih tvorevina, njena temeljna struktura svakom je domovina. Lepote Srbije ne mogu biti nabrojene, tako odmarališta, planinska carevina, banje, izvori, vodopadi, vrhovi, znamenita zdanja su za divno čudo stvorene. Sadrži mnoge lekovite izvore, rečne doline pune bajkovitosti, mostove koji spajaju i šume koje oči odmaraju, to je svrha trajnosti. Kroz Bosnu prođi i samo pevaj, kroz Srbiju dođi i samo igraj. Boljih od njih nema. To je večita poruka i mnogih tema. Srbija je utočište svih predivnih ukrasnih spevova. Ona je majka ugostilac svačijeg istinskog zova. Krasi je to što je vremensko prirodno odmaralište. Svaka njena raskoš ogleda se u tome da je velikih ljudi stvaralište. Zato, Srbijo, ponosna budi s punim pravom. Predstavljaju te veliki ljudi. Jedan od najvrednijih Nikola Tesla, od njegovih izuma čovečanstvo vesla. Tvoj zaseok vredan je više zlatnika pune vreće, tvoja kućica u brdu simbol je najmaštovitijeg gnezda sreće. Tvoje klisure, pećine i brda, mala mestašca na svakoj izobiljskoj planini, oduševile su nas kao nevinašca negde u najvećoj visini. Uzdižemo tvoje manastire i svetilišta u nebesa, tvoja prirodna moć je da čini čudesa. Pa mogu da vam kažem da povučem paralelu između tog, da kažem, doba Ive Andrića kada je pisao, jeli, i sadašnjeg, odnosno doba današnjice. Pa bukvalno što kažete, vi mogu vam reći da kao da se vrtimo u istom začaranom krugu, sa mog aspekta gledišta. Tu ima sad mnogo, naravno, okolnosti, spoticanja, raznih vrsta koje utiču, da kažem, na čoveka kao pojedinca, a pogotovo mladog čoveka koji treba da uspe nešto ili da se bavi negde, da kažem, nekim pravim putem, da krene pravim putem. Tako da, u suštini, mnogo je danas zapuštena kultura. Što kažete, materializovan je svet totalno. Materijalnost je došla toliko do izražaja da već ne znam da li će da kažem da ta ekspanzija može više da se proširi, ali uglavnom hoću da kažem bez duhovnog nekog bogatstva, bez negovanja neke tradicije, nekih vrednosti, bez te iste knjige koja nas uči nekim novim vidicima, ona proširuje vidike u našoj svesti. Znači, proširuje naša osjećanja, naše misli, naše emocije. Tako da, u suštini, bez tog duhovnog aspekta, odnosno bogatstva koje bi trebalo da neguje svaki čovek, bio mlad, srednje, prosječan, star čovek,
mislim da bi trebalo da pokuša, koliko god da je teško i u kojem god da je vremenu, da pokuša da održi tu neku dozu svog, da kažem, kulturnog stila, odnosno praćenje onoga što on voli, ali da to nije nešto, da kažem, kiči šunt, da nije nešto što bi, da kažem, oslikavalo neku prazninu, neku, da kažem, prljavštinu, neke te bezličnosti, neke te međuljudske odnose koji su kvarni ili totalno bez ikakvog, da kažem, elementa, da kažem, prosuđivanja realnog. Tako da, u suštini, mogla bih reći da ja lično za sebe mogu da kažem da bi mogla da poručim svakako svakom mladom čoveku, iako je jako, jako teško boriti se sa svim i svačim, pogotovo u današnjici, bilo je i pre, ali sad danas je tek druga priča, tako da mogla bih da kažem da ipak da vredi da se bore za svoje snove, iako su ti snovi možda, da kažem, utabani trnovitim putem i nije lako doći do njih i jako je teško mladom čoveku danas da izađe, da kažem, na nekako svetlost dana, da se probije u nekim raznim segmentima, a da je on stvarno, da kažem, talentovan, a da da nema pomoći od neke strane, a da sam postigne to sve. Zato bih rekla da ipak mladi ljudi ne trebaju da odustaju, iako je, kažem, u mnogo slučajeva preteško, ako ste sami, ako nemate ko da vas, da kažem, napred ovako gura i, da kažem, na neki način promoviše. Tako da, u suštini, mogla bi da kažem, ja sam uvek prolazila možda težim putem u životu, išla sam težim putem jer nisam baš imala tu takvu neku vrstu podrške i potencijala od druge strane da bi mi bilo lakše, ali cijenim svaki taj, da kažem, upamćeni trud i prolazak kroz svo to neko trnje, da, kako bi rekla metaforički, zato što su me naučili da ja mogu da se izgradim u neku ličnost koja, da kažem, razmišlja svojim stavom, svojim mislima, ima svoje neke, da kažem, prioritete od kojih ne da ne odstupam, nego s čim se slažem, čim se ne slažem. Eto, to bih rekla za to, ali što se tiče, kažem, opet uporedbe ovog i sadašnjeg vremena, znači ovog sadašnjeg vremena i prošlog vremena, kako je Ivo Andrić opisao u njegovoj knjizi, mogu reći da uvek se tu non stop nešto vrti, dešava se, ljudi se non stop kreću, dešavaju se radnje, događaje i, kao što je on rekao na mostu, da se most stoji čvrsto na steni, a život prolazi i osipa se i troši, znači na tom istom mostu, a na tom istom mostu to je prekretnica ili prelazak svih mogućih ljudskih sudbina, kako je on to opisao u svojoj knjizi lepo, tako da svašta se tu nešto dešava, ali, kažem, opet, ko veruje u svoje snove i ko se bori i ima iza sebe, da kažem, veliku želju ili volju, trud, rad, disciplinu, da jednom to treba da izađe na videlo i da svako dobije svojih 5 minuta i dobije nagradu za to. Mesečina. Duboko plavo nebo, na njim se nadvila divota neobična. Zvezde prave društvance i sjaje punim sjajem i u tome se pridružuje mesečina. Na takvom prostranstvu nebeskog horizonta kolo prave ukrasne zvezdice. A kao glavni igrač tog fronta je mesec koji pali svećice. Mesečina obasio je svaki deo naše prirode. Ona je svetionik na kucima gde se nove boje rode. U dublju noć silaze mesečevi zraci, izgledaju u toj tišini kao morske zvezde kraci. Svici se upale kad mesečina sneva, prave harmoničnu muziku koja svakim sokolakom peva. U njoj se ogledaju sve prekrasne mešavine osvetljenih boja,
U mesečini se urezuju uzdasi misli sećanja od tananog kraja. Zalazak sunca zapada iza šumovite doline, takav pogled nema cene ni mere miline. Cvrčci na mesečini sviraju najmiliju i prijatnu pesmu, nebo otvara svoju zvezdanu česmu. To je to. Pa evo sad baš ova moja knjiga Pesme duginih boja ukazuje na te neke, da kažem, misaone pesme koje bi trebale kad bi pročitali mladi ljudi poput, da kažem, srednjoškolaca iz osnovne škole, da se susretnu sa tim nekim mislima kojima sam ja želela da pretočim u tim svojim pesmama, da ima svrhu ta pesma, zato što ona poručuje neku jaku misao, neku jaku, da kažem, životnu želju, stav, životni, da kažem, podsticaj, jer nije sve tako, da kažem, na klik samo i ovako, da kažem, te neke, da kažem, društvene mreže ili tipa slušanje samo nekih, da kažem, određenih vrsta muzičkih smerova, nemam ja protiv svakako nikakvog smera u muzici u pitanju, ali u suštini hoću da kažem da se više okrenu u tom nekom naučnom delu, jer knjige su to što predstavljaju neki unikat koji nam daje opet tu neku duhovnost da imamo u sebi, da je sačuvamo u sebi, jer sve vrste druge, da kažem, praznoće ili praznine koje se postavljaju danas i pogotovo u današnje vreme mladim ili izuzetno mladim ljudima, su tu da čoveka isprazne od veoma bitnih i vrednih stvari. I nažalost, tu je većina koja se vodi time, mada, kažem, verovatno kada bi se zainteresovali za neki vid čitanja jednog nekog, da kažem, snažnog dela, bilo to poezija, bilo to proza, da bi oni uvideli da postoji nešto što bi moglo, da kažem, da ih navede na taj neki lepši, bolji i produhovljeniji put koji smo malo, da kažem, izgubili, nažalost, u skladu sa ovim, da kažem, materijalnim stvarima i brzinom života koja nam diktira tempo. Tako da, u suštini, to je to što bi ja rekla za mlade ljude. A što se tiče ljubavnih pesama i neke druge knjige, to bi mogla reći da, evo, sad imam nekih spremljenih 100 pesama, ja sam već napisala, pored moje ove prve knjige. I tu su uglavnom pretežno ljubavne pesme, ljubavnog tipa, mada naravno opet se protkaju, da kažem, ima ih i misaonih i da kažem, eto, nekih možda porodičnih osjećaja i tako dalje. Ali u suštini akcent bi stavila da su to ljubavne pesme i da bi to svakog mladog čoveka podstaklo da je ljubav nešto što je osnova svega, što je, da kažem, teritorija koja se lako ne osvaja, ali kad se osvoji, onda ste vi pobednik. Tako da, u suštini, kroz tu neku ljubavnu formu bi mogla poručiti, ali naravno, možda u nekoj toj drugoj knjizi u budućnosti, iako, kažem, finansijski deo je veoma bitan, jer, nažalost, mladim ljudima nije lako da pretoče to u delo, jer i financije su tu veoma bitan faktor koji mogu da kažem da budu uzrok zašto ne bi vi nastavili tim putem ili zašto bi da kažem možda odugovlačili ili ne znam, prepreka jedna, ali sad ne bih o tome da kažem da pričam opširno, tako da u suštini nadam se s Božijom pomoći da ako bude prilike da ću izdati tu drugu knjigu, ali kažem, tu bi bile ljubavne forme pesama koje su onako, da kažem, baš za razumevanje, za neko traženje nekog senzibiliteta, ali koji je svakom od nas nekako samo njemu znan,
ali naravno da može da se pronađe u njima i da iz tih pesama da može da očekuje neku, da kažem, toplinu, nežnost, emociju svakako, svake vrste, da izazove, naravno lepu, ne ružnu, tako da u suštini to je to što bi mogla da kažem za drugu knjigu, sem što bi moglo da mi bude, kažem, ovaj, faktor prepreke, finansijska ovaj, podrška, ali dobro, o tom potom valjda će biti kako Bog da, tako da to je to. U suštini.